Godine, nažalost, kod mnogih donose i bolest, pa se meštani Krive Feje, iako vitalni, naročito oni vremešni, žale na brojne tegobe. Ne kriju da im znači dolazak lekara specijalista u njihovu ambulantu, udaljeno od Vranja 40 km. Po mnogo, zbog putovanja tamo vam. Ono nam znači, javili su nam, mnogoš puti neki put dolazali, mi ne znamo stari šta se radi i kako, pa eto sad su nisu opštili i došli smo da ispregledamo se, da vidimo kako smo, šta smo. Drugo mogu da kažem da je ovo velika stvar za narod, organizacije super, zdravstva i hvala Ministarstvu Srbije. Zdravstvena stanica u Krivoj Feji je mesto gde pomoć potraže meštani iz svih okolnih sela, pa čak i oni koji žive ka Besnoj Kobili. Također ovde se nalazi u samoj blizini i u centru Krive Feje i ovaj rudnik Grot, koji, znači, naša zdravstvena stanica obslužuje i pruža zdravstvenu zaštitu svim osiguranicima na ovoj teritoriji, a takođe i ove zdravstvene osiguranike iz rudnika Grot. U ovo brdsko-planinsko područje pregledavali su specijalista interne medicine, neuropsihijatar, fizikalne medicine i pedijatar. Obuhvaćeno je stanovništvo različite životne dobi. Pregledavao je meštane i specijalista fizikalne medicine dr. Dragiša Mihajlović, koji je svoje prve lekarske korake napravio baš u ovom mestu. Posle 30 godina dosta se je promenilo. Narod je ostareo, dosta su se iselili, mladih ima mnogo malo i ovi što su ostali ovde da žive, to je stara populacija koja ima svoje bolesti, to jest patologija mi je malo jača, znači reumatologija, reumatološke bolesti, neurološke bolesti, internističke, tako da mi smo došli ovde da pomognemo, da pogledamo te ljude. Rešavao sam ovde i najteže slučajeve, ja sam ovde, ovo je najudaljenija zdravstvena stanica od doma zdravlja u Vranju i ovde valja se namučiti kod najtežih vađenja. Imam čak neke intervencije koje treba oralni hirurg da radi. No, da ne ispadne da se hvalim, uz profesore koji su me valjano naučili, uz pomoć Gospoda Boga, sve se može. Veći broj pacijenata znam, dolazili su u Vranju kod mene, tako da evo sada moj dolazak kod njih me je jako obradovao, a verujem i njih. Ovde postoji apoteka koja je od otvaranja ambulante na usluzi građanima i pored iseljavanja stanovništva apoteka je ostala u ovoj zdravstvenoj stanici. Tehničarka koja radi ovde je takođe iz ovog kraja i raduje me što ima lepa saradnja između nje i meštana Krive Feje, zato što ih ona podsjeća na vreme i termine kada treba da podignu terapiju, što im vrlo često i dostavi na kućnu adresu ako to potrebno. Bravo! Bravo!